Imali smo veoma važan sastanak sa predsednikom Južne Koreje Jun Suk-jolom. Danas i sada imamo ovde u našoj misiji izuzetno važan sastanak sa potpredsednikom Evropske komisije Marošem Šefčovićem oko našeg učešća i pridruživanja Evropskoj uniji, oko sirovina, minerala, metala, svega drugog, da zajednički pristup imamo. Mislim da će to za neke buduće vlade i neke pametnije ljude biti veoma, veoma važno da zajedno sa Evropljanima se radi i od zaštite životne sredine, ali i do iskorišćavanja svega onoga što u Srbiji postoji. Sa korejskim predsednikom je za mene od ogromnog značaja to što je ovo naš drugi susret već. Imali smo bilateralni sastanak u Davosu. Koreja je četvrta azijska ekonomija, 10. ekonomija sveta, dakle jedna od najmoćnijih svetskih ekonomskih sila. I oni su u stvari podigli centralnu Evropu i Slovačku i Mađarsku i Poljsku i Češku. Mnogo tih zemalja je, posebno Slovačka i Mađarska, su dobile ogroman deo investicija iz Koreje. Razgovarali smo o digitalnoj tehnologiji i toj vrsti podrške Srbiji. Dobro je što je predsednica vlade, gospođa Brnabić, bila u Koreji. Razgovarali o poljoprivredi, ali razgovarali oko automobilske industrije i mislim da bi bio dobar, važan sastanak. Pričali o Expo 27. njihovoj kandidaturi za Busan i pozvao sam korejskog predsednika da poseti Srbiju. I sad kada završimo sa Šefčovićem, onda će to biti kraj i onda nazad za Beograd. Imam dva pitanja. Da nam dole više kažete, ako možete, šta je bio još, šta su još bile teme razgovora sa kineskim potpredsednikom, odnosno o čemu ste razgovarali sa njim. I druga stvar, mediji javljaju kretanje naše vojske ka Raškoj. Da li je to redovna vojna aktivnost ili borbena gotovost? Nisam naredio podizanje borbene gotovosti, to su naše redovne aktivnosti, ništa više od toga. Dakle, mi smo u jednom trenutku imali, kada smo podigli borbenu gotovost na najviši nivo, jer tu imate različite stepene i u skladu sa dogovorom koji napravimo sa Ministarstvom odbrane i načelnikom generalštaba, onda se to dovede do određenih nivoa i tada je bilo mnogo hiljada pripadnika naše vojske. To se u ovom trenutku ne dešava, ali su redovne aktivnosti nešto pojačane, tako da naše je da našu vojsku obučavamo, da naša vojska bude snažna, da naša vojska ima mnogo više vežbi, mnogo više gađanja, mnogo više pokreta, aktivnosti, a ukoliko bude dolazilo do bilo kakvog povišavanja borbene gotovosti, bit će to odmah obavešteno. Što se vašeg prvog pitanja tiče, imali smo mnogo tema, ja sam pokrenuo po prvi put i tu temu Kosova i Metohije zbog potencijalne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali sve ono što ne mogu u potpunosti da razumemo, tiče se napada Prištine i svakodnevnih pritisaka na srpski narod i iseljavanje, i verujem da ću u oktobru mesecu imati moguće do sada i najvažniji sastanak sa predsednikom Sijem, gde će, na moju molbu, uveren sam, jedna od izuzetno važnih tema biti i Kosovo i Metohija. Dakle, a ovo me podrazumeva sa svemu drugom, dakle, o prugama, putevima, rudnicima, železari, to je uobičajena stvar i to uvek prođemo, u zahvalnost kineskim partnerima na zaista korektnosti i na fer odnosu koju uvek imaju prema Srbiji. Zahvaljujem se. Kako protekao jučerašnji sastanak sa specijalnim zaslanikom za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčekom? Protekao je. Razgovarali smo i tako. Ne znam tačno ni šta bih vam odgovorio. Ne mogu ja da kritikujem Lajčaka da bih time prebacivao krivicu na nekog drugog, pošto znam
da ni on nije u lakoj poziciji, jer najlakše je svima da okrive njega, da okrive Borelje ili nekog drugog. Nisu mi oni krivi, nisu oni ti koji donose ključne odluke, one se donose u Berlinu, Parizu ili Vašingtonu, tako da sve je potpuno jasno. A nije laka situacija. Razgovarao sam ja i sa drugim predstavnicima i ovde Sjedinjenih Američkih Država, niste mogli sve, kao što sam vam rekao, nisam želao da, i nije dobro da uvek sve bude za javnost, ali sam vrlo zabrinut zbog toga što postoje stvari, kad imate posla sa nekim ko je racionalan, ko je razuman, da ne izgovorim tu reč ko je normalan, onda uvek možete da postignete kompromis. Kad imate posla sa nekim ko sve to nije, onda je teško da sagledavate budućnost na realan i objektivan način i da znate šta vam sledi. Ovako vam ostaje taj strah, jer nikada ne znate šta će nekome sutra da padne na pamet, a ko nije sasvim racionalan. Ili naš narod bi iskoristio neke druge izraze, ali bolje da kao predsednik ih ne koristi. Izvolite. Odbor pri Ujedinjenim nacijama i tekako imao odjek. Bivši američki ambasador Montgomery je za Kosovo online rekao da ste u pravu kada kažete da su sve američke države i njeni saveznici zaobišli Ujedinjene nacije u vezi Kosova. Kako bi to odgovorili? Pa to svi znamo. Pošto sam danas dobio više reakcije, vidim da su mnogi užasnuti mojim govorom. Vidim da su neki presrećni mojim govorom. Iz Latinske Amerike, iz Afrike i Azije. Dobio sam čak pohvala od onih od kojih to nisam očekivao, ali sam video da su neki ljudi užasnuti, pa su mi to prebacivali i onda sam razgovarao sa njima, ali ono što niko nije mogao da ospori, to su činjenice. I William Montgomery je korektan čovjek i on zna da to jesu činjenice. A sad, postavlja se drugo pitanje, on je to što je rekao za vas, za Kosovo online, on je završio nečim o čemu mi Srbi moramo da razmišljamo. On je rekao, da, sve ste u pravu i sve je to tačno. Ali može li to da se vrati vreme unazad? Nemoguće. Pa razmislite šta je to što možete i kako je moguće da izvučete najviše. Dakle, to je suština onoga što je on za kraj u izjavi za Kosovo online rekao. Ali ni mi Srbi uvek nismo dovoljno racionalni i kod nas je uvek postojati iracionalni elementi, ali u svakom slučaju ja sam govorio iz srca i iz glave, govorio sam istinu, što je za mene najvažnije, i govorio sam zarad istorije. A da li ću zbog toga da imam i ličnu glavobolju, pa gotovo izvesno da. Ali verujem da Srbija zbog toga neće imati bilo kakvih negativnih posledica. Ne možete zbog izrečene istine da trpite takve posledice. Na Kosovu se nastavljaju napadi na Srbe, a Svečna poručuje da vi inspirišete kriminalne grupe da bacaju bombe. Ne znam šta bih vam rekao. Čak mislim da nikoga i ne poznajem u tom delu Kosovskog pomoravlja. Osim što sam možda video na nekom od sastanaka nekoga, ali ok. Valjda mu je tako lakše. Ne znam šta bih vam rekao, prosto. To je čovjek koji kad čuje da bi neko mogao da dođe na liturgiju u Gračanicu, on kaže uhapsit ću te. To je čovjek koji juri ljude sa majicama da ih skinu samo zato što na njima piše predaja nije opcije. To je čovjek koji hapsi Srbe zato što valjda mora da isporuči dnevnu dozu Albinu Kurtiju pohapšenih ili ranjenih Srba. Šta još da vam pričam o tome? Vaš govor se očigledno nije sviđao predstavnicima Prištine, imajući vidu da njihov ministar Ma nemoguće. Da vaš govor osude i Evropska unija. Ma nemam ništa protiv da osudi kogod hoće. To je u redu i to je legitimno, ima pravo to Gervala da traže. Samo mi interesuje šta tu nije tačno. Ili što bi bilo rogobatno da se kaže, a šta tačno nije tačno? Je li doneta odluka o bombardovanju i agresiji na Srbiju bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Pa jeste. Je li doneta odluka o priznavanju nezavisnosti Kosova bez
odnosno u direktnoj suprotnosti sa rezolucijom 1244 i poveljom Ujedinjenih nacija. Pa jest. Kako god to tumačili, šta god pričali, to ne možete da prenebregnete. To su činjenice. Svidalo vam se ili ne, da li vam se možda ne sviđa moj jezik oko načela ili principa, to možete pričati ko šta hoćete. Ali ako ste već protiv nečega, onda morate da kažete šta nije tačno. Ništa više. Ja nisam govorio uvredljivim jezikom, nikoga nisam po imence ni pomenuo, ali sam govorio nedvosmisleno o tome šta se zbivalo, ko je krivac za to i kako se to stvari menjaju. I kako se pozicije i ti principi menjaju u skladu sa dnevno-političkim potrebama. A onda to nisu principi. Ja stvarno mislim da sam rekao od A do Š apsolutnu istinu. A volao bih da mi bilo ko od vas kaže šta je to što nije bilo istinito. Ali da vam kažem, kad je potrebno da se prime pohvale, onda su svi tu, a kada je potrebno da se prime kritike, ajde da se mi svi malo izmestimo, pa pustite da Vučića napadaju, tako da ne brinite. Podneću ja to i to je u redu. Ja sam govorio iz srca, ali mislim da sam govorio istovremeno i iz duše celog srpskog naroda, pa i svih građana Srbije. Kritikuje vas i bivši ministar da je vaš član partije Srpske stranke Zorana Mihajlović. Ona do duše nekako hvali tu drugu stranu, odnosno Prištinu, da se njihova predsjednica sastajala sa mnogo značajnijim ljudima, kao što je najmoćniji drugi čovek obaveštajne, najveće obaveštajne agencije, John Feiner, ako sam dobro zapamtila ime kako je napisala na svom Instagram nalogu, a da se zapravo vi tamo, odnosno ovde, niste sastali sa značajnim ljudima i da je to bila vaša predsjednica. Ja sam sad bio sa Johnom Feinerom više od 2 sata. Pa šta sad treba da vam prijavim? Sve rekao sam da postoje sastanci koje vam nisam pričao. Ta potreba da budete uvijek protiv svoje zemlje, zato što donji deo vaših leđa nije zadovoljan sopstvenom pozicijom, je za mene nešto što je neverovatno. Da budete protiv svoje zemlje, protiv svog naroda, samo zato što niste dobili funkciju ili fotelju. To govori o njima. Prvo su rekli da nisam bio s Bajdenom, bio sam s Bajdenom. I kaže, nisam bio s Bajdenom, bio sam 2 sata s Bajdenom. I bio sam sa još mnogo ljudi. I šta sad? Kao deca. Pojma nemaju šta će od besa i od mržnje. Zaboravlja da kaže da se Osmani nije videla ni sa predsjednikom Koreje, ni sa potpredsjednikom Kine, ni sa mnogim drugim predstavnicima. Ali dobro, takva nam je, takvi su nam ti iz takozvane elite koji su mnogo pametni i važni samo kad je njihovom donjem delu leđa dobro, a u suprotnom bit će im Srbija država i nosioci vlasti krivi za sve. I šta ćemo sad sa, pošto kao što vidite svaka reč je bila laž. I? E, uskoro će Feiner u Srbiju. I šta s tim? I šta ćemo sad? Još jedna od bezbroj laži. I koga briga za to što lažu? To mi je kao sad. Baš kao sad. Košta 500.000, kad pokažete da košta 1.000, tim gore počinjenice, ajde da slažemo nešto novo. Ajde da slažemo to da nisam video Bajdena i da nisam video Feinera. Zato što bi valjda trebalo njima da idem na ispovest i da im objašnjavam šta je to što radim. Želim građanima Srbije da kažem nešto što je... Želim građanima Srbije da kažem nešto što je mnogo važnije. Ljudi u Srbiji moraju da razumeju da kada vodite zemlju, zemlja, država nije igračka. Nešto radite gde mediji jesu prisutni, nešto gde nisu. Ali vi ste ti koji morate da imate najširu sliku,
najširi vidokrug i najduži i najširi pogled, da morate da razumete sve probleme sa kojima se vaša zemlja suočava i da znate koje su mesta na kojima to rešavate. I da grizate i da se borite svakoga dana, na svakom mestu, da gde god vam se pojave rupe koje se otvore da ih začepite. Nekada uspevate, nekada ne, ali morate da se borite danonoćno. To je ono što radimo i hoću da ljudi to znaju. Mi to ne prepuštamo slučaju. Imali smo Marko i ja još sastanaka sa različitim političkim predstavnicima i tako dalje. Izabrali smo da ne govorimo sve. Evo, pitali ste me za gospodina Fajnera. Da. Video sam ga i vidjet ću ga uskoro ponovno. Nekako pojavljaju nakon svakog vašeg, ne znam, neke posete ili razgovora. Evo, završavam. Pojavila se ta lažna slika na društvenim mrežama da ste govorili u praznoj sali. Kada se malo bolje pogleda, to je slika od pre nekoliko godina. Vi nemate čak ni grb naše zastave i to se opet deli. A još jedno pitanje, evo završavam, da bi ubrzali. Juče sam vas takođe pitala za senatora Menendeza. On je optužen, danas je u svim medijima to objavljeno. Newsmax je objavio čak da se radi o novcu koji je sakriven u kovertama nađen u njegovom domu i optužbama. Američke medije o tome pričaju. Nekih 550... To je 485.000 dolara plus 70.000 dolara plus 13 poluga u zlatu i tako dalje. Reč je o čoveku koji je najmoćniji albanski lobista i ne postoji niko ko je bio lošiji prema Srbima i ko je obavljao prljaviji posao u korist Albanaca od Boba Menendeza. On je obavljao za nas težak posao pokušavajući da lobira i na Kipru i u Grčkoj za priznanje nezavisnosti Kosova, jer je veoma, veoma uticajan i u Nikoziji i u Atini. Radio je sve što je mogao protiv nas. Meni je, kada vidite taj način, kada vidite taj jezivi stil u kojem nema argumentacije, ali poput kopca i jastreba stalno kidiše na svoju metu, bilo jasno da je on plaćeno od strane Albanaca i sad će se polako to izlaziti na video. Oni su danas povezivali sa egipatskom vladom jer im verovatno u političkom smislu odgovara da se to radi zbog predsednika Sisija i pristupanja BRICS-u i tako dalje, a u stvari tek ćemo da vidimo šta je. A što se tiče tih svakodnevnih laži poput sata, poput Fajnera, poput svega i sad prazne sale, uopšte nije važno. Sala bila čak pristojno, bolje popunjena nego što sam očekivao. To kad puštaju snimke od prošle ili pretprošle godine, pa to uopšte nije važno. Da vas podsjetim, prošle godine kada sam govorio, neka je bilo petoro ili 100 petoro ili 200 petoro ljudi u sali. Moj govor je prošle godine bio najgledaniji i najčitaniji u celom svetu uz govor Volodimira Zelenskog. Dakle, to su bila dva najčitanija i najgledanija govora iz Ujedinjenih nacija. Pa valjda je to smisao. Kao što sam siguran da ove godine, ako to postave na način na koji su postavili prošle godine, da će moj govor biti verovatno najčitaniji. Ili opet uz govor Volodimira Zelenskog. Tako da ne razumem šta ti ljudi rade. Ne shvatam smisao, osim što je nečiji posao da po ceo dan napada svoju zemlju. Nije to napad na mene. Znate, to je kao kad igra vaša reprezentacija, pa sad da li ova igra u Zvezdi ili u Partizanu igrač. Koga briga da li su igrali u Zvezdi ili Partizanu, u Vojvodini ili Nišu ili bilo gde drugo. Svi valjda moraju da budu jedan tim. Kada ovde istupate, valjda cela Srbija mora da navija za onoga ko predstavlja njene stavove. Ali ne, oni su uvek protiv, ne mene, oni su protiv Srbije, a to što se služe lažima, pa to nije nikakva novost. Na to su ljudi u Srbiji već naučili i nemojte se sekirati mnogo zbog toga. Ja to nisam ni primetio i pravo da vam kažem, ne mogu ni da vam objasnim koliko me nije briga. Nego, sad kad se vratim lepo, onda počinjem da pišem prvo njima odgovor na ono pismo koje su mi uputili,
I da vidimo kad ćemo na te izbore. Što ćete napisati? Sigurno sam da će ih obradovati, pa oni su sad napravili taj Savez za pobedu ili kako se to zove, neka pobeda, nešto. Oni idu da pobede i oni su veliki favoriti. Ogromnu snagu u narodu imaju. Mi nismo, nije lako upravljati zemljom u teškim situacijama, u teškim trenucima. Morate se baviti svim državnim pitanjima. Oni ne moraju ničim da se bave, sem prosipanjem mržnje, postovanjem, tweetovanjem i tako dalje. Tako da, oni jesu veliki favoriti, ali vidjet ćemo. Narod će na kraju reći svoje. Hvala vama na svemu i za saradnju ovde i sad i vi morate se pakujete pa na aerodromu, tako? Dobro. Srećan rad svima. Zdravo.